Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Kako mi se sviđa frizura? Nešto u posljednjem momentu apadrapa. Elem, video kakav generalno snimam često, to su noviteti. Međutim, ovo je bila jedna mini kupovina danas koju smo obavili zato što smo išli do grada i svakako sam planirala da idem i do Lilija i do Lidla, ali nisam planirala da ću ovo da kupim. Tako da sam odlučila da vam snimim eto, nešto što mislim da ću ubacivati i u nekom narednom periodu, dakle, te neke mini holove, nešto što recimo, nemam pojma, nemam potrebe da čekam novitete i da predstavljam sve onako ukupno i da bismo možda iskratili malo te video novitetima. Zato, eto tako, kad budem išla u neku možda malo manju nabavku, snimaću vam i tako nešto, pa ako vam se sviđa takav koncept, slobodno mi pišite. Elem, pre nego što krenem sa pričicom o tome što sam kupila, želela sam da se zahvalim svim dobrim dušama koje su mi ispisale i u komentarima i privatne poruke koje ste mi slale DM na Instagramu, dakle u inbox na Instagramu. Naime, video šta vi to pretpostavljate o meni, dakle moje vaše pretpostavke, a moji odgovori na te pretpostavke toliko ste divne da stvarno nemam reći. Hvala vam na toj podršci i dobila sam mnogo komentara u smislu, to jest tipa, kako sam vam velika motivacija, kako prosto se nekako saživljavate sa mnom i stvarno mi je mnogo drago kad čujem tako nešto, baš mi bude onako, čak su mi danas i zasuzile oči posle jedne poruke, ali eto, to sam samo htjela da vam kažem, tako da hvala, neizmjerno sam zahvalna na svima vama koje me pratite, koje volite da pogledate ono što ja snimam i ono što imam da vam kažem i što ste prepoznale mene onako kakva zaista jesam, a to je realna čistog srca i direktna, što ćeš bolje. To je to što se tiče moje zahvalnice vama, a sada da krenemo na mini haul koji sam vam u stvari za danas i pripremila. Krenut ću od Lidla, nema ništa posebno, naravno da neću ovdje da ubacujem povrće i meso koje smo kupili, nema potrebe, išli smo po piletinu, uvek kupujemo ono veliko pakovanje, ne znam od koliko je to, možda od kilogram, i danas je bilo na popustu, a nisam imala ni jedno jedino parče piletine u frižideru više, to je u zamrzivaču, i svakako sam htjela da uzmem dva pakovanja, a danas je bilo na popustu, tako da sam svakako iskoristila taj popust. Šta smo uzeli dalje? Igor mnogo voli ove štapiće i stalno gricka te neke grisine ili kako se već zovu. Kaže da ga je ovde posebno privuko opisa, to je crispy baked with sea salt. Tako da eto, ukoliko volite grisine, stvarno deluje onako lepo i ukusno. Ja ne mogu to da jedem zato što sam na ishrani posebnoj, o kojoj ćemo da pričamo. Kad smo već kod toga što također ne mogu da jedem, mozzarella koja je već iskorišćena, dakle pravo, potrošeni proizvodi. Već iskorišćena mozzarella, iskreno nije mi se dopala, samo sam malo probala da vidim kako je. Rendana je bila onako, znači nasitno, i iskoristio je ovo za picu, 200 grama ima, dakle tri pice za 200 grama, pošto sam pravila danas picu, stoga, kažem, nije mi se nešto pretjerano dopala, više je nekako bila bezukusna, ali pomešao je sa onim kačkavaljem koju uvijek kupujemo, tako da mislim da mu se svidala. Ne znam i koja je cena bila ovoga, ali eto, to je nešto što smo danas pazarili, po prvi put smo uzeli tu mozzarellu. Zatim, jel vam poznato? Dugo se nisam pojavila sa ovim i ni u potrošenim proizvodima iz razloga što ne mogu da ih jedem. Međutim, mogu ja da ih jedem, ali eto, nisam želela da nešto preterano kršim tu svoju ishranu jer sam stvarno jako lepo počela i mislim da ću ubaciti jer je ovo napravljeno od skroba graška i kukuruza,
tako da mogu da jedem u principu ovo za ručak. Naravno, ne celo pakovanje, nema potrebe. Znači, ovo jedno pakovanje je za dve osobe kad se spremi onako sa povrćem kao što ja volim. Elem, glass noodles, znate koliko sam se davila u ovome i tek ću se daviti samo da dođem tamo gde treba, ali razumno i umereno i dobro. Ajde, to je neko povrće, da tako nazovem, sa mesom. Nije to toliko strašno, ali ja tu uzela sam tri pakovanja i jako imam još, pa ne znam, možda šest komada, otprilike da mi je ostalo od prošle ture, ali eto, želela sam da uzmem kad je već bilo, još su bile na popustu 75 dinara komad. Zaljubila sam se u ove ovsene pahuljice, fine, dakle onako fino, sitno su samlevene, bio, tako da sam i prošli put uzela njih, a volim i one plave ili žute. Sad ja ne znam koje su od njih tako isto sitno mrvljene, ali mi se one malo više sviđaju, međutim sasvim sve jedno, danas sam od ovoga pravila i doručak, snimit ću vam to, mnogo me pitate za te palačinke od ili sa ovsenim pahuljicama, definitivno ću da mi to snimim i da vam ubacim da vidite kako sam pravila. Posljednja stvar koja je završila danas u korpi, a opet kažem da nije neka hrana tipa brokoli, uzeli smo brokoli, krfiol, tikvice, ma svašta nešto, ono, ja kad uđem u Lidl i u Maxi što se tiče povrća, slistim sve živo. E sad, ovo je bio set, još uvek je set, jel? Dve čaše i to je video Igor. Ja mislim da je video on, ja nisam uopšte obratila pažnju. Mislim da ću da kinem, da li ću da kinem. O da, nazdravlje ja. Ne mogu da sečem ovo zato što sam bila u sred rečenice, tako da izvinite. Dve čaše, u čemu je fora? Ja sam opterećena čašama i šoljama kao i mnogim drugim stvarima u životu. Dobro, to nije ovaj tema ovog videa. Ovo su dve čaše koje su, u čemu je fora, dakle izolovane su, termosu izolovane i mogu da se znači koriste i da se podlegnu većoj temperaturi, dakle neće pući. Ja ovakve čaše toliko dugo tražim, ali ne sada sam išla od mesta do mesta i tražila, nego sam prosto gledala gde mogu da ih nađem. Eto, danas ih nisam videla kad su mi bile pred nosom. Čaša izgleda ovako, dakle stvarno nije ništa spektakularno kao čaša. Međutim, one su tako velike, dve su u setu, velike i zamislila sam da pravim ovako neku kafu koja će se lepo istaložiti i po nekim nivoima se ispoređati. Naprimjer, ona Dalgona kafa, jedno vreme sam se baš upalila za nju. Ne znam koliko ima jedna koja je zapremine. 510 ml, ali moguće da ovde staje pola litre. Zanimljivo. Da, kaže da je, obzirom da je izolovana, kad uhvatite jako je unutra topao napitak, da je hladna na dodir, znači možete je ovako držati, obzirom da nema dršku, još više mi se sviđa što nema dršku. Nekako sam mislila na prvu loptu, pa nije baš praktično, u stvari sviđa mi se zato što je cela ta ideja, dakle nije vruća kad je uhvatite, može lepo da se dekorativno napravi neka kafa ili neki napitak, s toga stvarno ne očekam da bacim u upotrebu. Kao što sam rekla, dolaze dve u setu i cena je 700 dinara za dva komada, što smatram da je odlična cena, jer velike su i prelepe su i jako, jako, jako sam srećna što smo ovo kupili. E sada ću sve ovo da rasklonim i onda prelazimo na Lily Haul. Kad je u pitanju Lily, ima malo više proizvoda. Ušla sam u Lily i uopšte nisam planirala da kupujem ništa posebno. U stvari, htjela sam da kupim one patronice za WC šolju, one osveživače, međutim, nismo se nešto skontali. Ne, skontali smo se, u stvari nisam uzela one sa limunom koje uvek kupujem, ali smo ovog puta uzeli ove Bref. Ranije sam dosta kupovala ove Bref, to su one sa, miriše,
one sa ovim korpicama iz kojih curi tečnost kad dođe u dodir sa vodom iz WC šolje, jel te? Eukaliptus je miris, ja volim te jake osvežavajuće mirise u kupatilu. Kuda, ajde, ovo je bilo na popustu, pa smo uzeli to ovog puta. Zatim, ponovo i ponovljena kupovina, da ne bih ovo ubacivala u novitete po ne znam koji put, eto, potrudit ću se da ne ubacujem često iste stvari, ali opet će se neke stvari ponavljati iz prostog razloga jer su mi dobre i želim da i vi koje ste nove na mom kanalu čujete nešto o tome i da dobijete dobru preporuku. Naime, ovo su kapsule koje sam u više navrata ispijala, 30 komada za kožu, kosu i nokte, ovo meni odgovara i tačno vidim promjenu na noktima, ojačaju mi nokti kad ih pijem, tako da sam eto uzela ponovo, uvek im je ista cena 375 dinara, ne znam da sam ih nekad uhvatila na popustu. Ok, ovo je set, Igor koristi isključivo ove četkice, pijave, malo su skuplje, ali ne znam, njemu baš odgovaraju, meni je ovo preveliko, znači bukvalno ovo, iako cijela moja usta, stoga zaključit će da Igor ima velika usta, šalim se, ali eto, on je kupio ovu četkicu za sebe i uvek kupujemo ovu pastu. Često me pitate da li sam izbeljivala zube, ne, nisam izbeljivala zube, niti bilo što koristi posebno za zube. Max Fresh Cooling Crystals, uvek kažem kupujemo ovu pastu. Sada imam onu, jo bože kako se zove, jo kad mi stane... Kad meni stane mozak, bože, predstavila sam je u novitetima i rekla ste mi da je to baš onako gadna pasta za zube. Ne znam, setit ću se, sve u svemu, toliko je slana i toliko je zaista gadna, kao što ste rekli, da nemam komentar. Evo, setit ću se. Ako se ne setim, bit ću potrošenim proizvodima. Još jednom ponovljena kupovina da se ne bi nalazilo u novitetima, jer nije novo za mene, ali eto, novo je. Danas sam kupila ono u smislu još jedan komad. Ovaj dezodorans mi je jako fin i uglavnom njega kupujem kad je u pitanju ova ambalaža. Možda idem na neki kraći put, tako da svakako planiram da ponesem. A onaj Bojanin sam već uveliko krenula da trošim. Prirodan je i jako mi prija kad ne idem nigde, kad sam onako samo kući, da ne trpam neke hemije na sebe. Tako da, eto, uzela sam ovo. Sad sam se zbunila kao šta je ovo. Ovo je neki losion protiv komaraca i krpelja. Igor ide također na put i kupio je ovo obzirom da ide pored reke. Pored reke, a ja možda na planinu, vidjet ćemo. Zatim, Lili... Cotton pads ili ti tuferi. Volim ove velike tufere, imam Sephorine, imam DM-ove, oba brenda su mi super, pa sam eto uzela i opakovan je bilo onako slatko i kažem opet, ako budem išla na put, slatka je i mala bočica, kesica i može lepo i lagano da se spakuje. Još jedne maramice, imam tri pakovanja trenutno, ili čak i četiri, pa idemo za još jedne. Kažem, ako budem išla na put, treba će mi. Folna kiselina je nešto što je vrlo preporučljivo za žene i često sam ih pominjala i u potrošenim proizvodima, mislim ove tabletice folne kiseline, ima 50 tableta i ja mislim da je preporuka da se ispije ovo jedno pakovanje pa da se pravi neka pauza. Jednodnevno se uzima i nikakva posebna filozofija. Kratons. Ja i moja ljubav prema Kratons šamponima je počela, ja mislim, prošle godine kad smo imali lepu saradnju. Znate da je ona linija sa Arganom meni bila fenomenalna i dalje mi je, ali ne nalazim to više nigde. Samo kad odem u Univer Export, nađem u Novom Sadu Promenadi, jer je to ogroman Univer Export, ali sam uzela ovaj keratin, kaže da je za ispravljanje i za umirivanje kose, pa je to baš da probamo za suvu, oštećenu, tretiranu kosu. Da, ja sam, evo, vidite koliko je tretirana, stoga probat ću. Njihovi šamponi su bolji od balzama, to jest balzam nije loš, bar taj što se tiče Argana, to jest ta linija Argana s Arganom, ali šampon odradi najveći deo posla, pa balzam skoro da ne mora ništa ni da radi. Trenutno koristim Bojanin Sparkle, Bojanin šampon u čvrstom obliku, dakle Bojan Sparkle.
To je najlepši, najfiniji i najluđi šampon na svetu. Da, dobro ste me čule, najluđi, ovako samo dva puta, pena na sve strane. Vi ne znate koliko to peni, vi ne znate koliko taj šampon čisti pre svega teme glave, zato što odatle dolazi sva masnoća, a zatim i kosu. Dakle, kad prođem kosom, to jest prstima kroz kosu, ona škripi koliko je čista. Isto tako i kad očistim lice sa nečim što mi baš jako lepo očisti, isto mi škripi lice. Znači, baš onako izuzetno ne znam ni kako bi ga nazvala, to mi je bukvalno otkriće ove godine, jer nisam očekivala ništa od šampona u čvrstom obliku, koji je u obliku neke kao kockice, kao ajde šta je ovo. Igor i ja se bukvalno bijemo. Pre neki dan me je pitao gde mi je šampon, kažem koji je tvoj šampon, pa kao Sparkle, pa kao nije to tvoj šampon, to je moj šampon. Ne, to je moj šampon, tako da smo se pobili, pod znacima navoda, ali fenomenalan je, znači za sve vas koje volite prirodnu kozmetiku, ali i za sve vas koje ne možete da očistite glavu nikako ako vam se masti teme. Dakle, ovo nije hemija koja će mi sušiti glavu, naprotiv, nemam nigde niti neko ljušćenje, niti perut, ništa, sve mi se to povuklo, oduševljena sam zaista i tek ću pričati i spremiti se o tome i u favoritima i u potrošenim proizvodima i svako malo ću pričati o tome, dok god ne budete probale i uverite se u moje reči. Sljedeća stvarčica je maska i ovo je Afroditina maska. Ja Afroditine maskice volim, dakle nisu mi ono ništa loše i konstantno trpa maske koje su ono za onu upotrebu jednom, ja koristim dva puta one sheet maske, ali ja da kažem za tu jednokratnu upotrebu i bacim. Nemam ništa za mazanje, imam samo jednu za mazanje da onako odstoji i da mogu da koristim više puta i danas sam baš bacila pogled i našla sam ovu koja ima efekt hlađenja i to mi se jako dopalo. Stavit ću u frižider baš da vidim da će pojačati taj efekt hlađenja, ali je sa krastavcem za dehidriranu kožu. Dakle, to nije za suvu kožu, to je za dehidriranu kožu. Velika je razlika između toga i ima dva, ovako dve u pakovanju, 6 plus 6 ml. Baš se radujem da probam. Tako jednostavno je, ja se radujem. Ovu liniju merkam mnogo dugo i jedini razlog zašto nisam uzela pre ne znam koliko mjeseci kad se to pojavilo jeste jer sam imala vazda neke kreme. Ako se dobro sećam, nije se odmah pojavila cijela ova kolekcija. Možda su oni umeđu vremenu ubacili još neke nove proizvode, pa je zato meni nepoznato sve iz kolekcije. Ali sam danas u Liliju vidjela čitavu plejadu Garnier Bio linije sa limunovom travom. Ovo je konkretno detox gel za umivanje. Ja trenutno imam neke sa kojima sam počela da se umivam i da čistim lice. Jedan sam potrošila, pa ću vam o tome pričati u potrošenim proizvodima. Ovo je za normalnu i kombinovanu kožu, bukvalno je za moju i jako mi je interesantno delovalo pakovanje na pumpicu, je što mi odgovara, i ovaj sad koji koristim iz Amerike, mislim da je Clean and Clear, jeste, i on je isto na pumpicu, jako mi je zgodan, samo malo na foreo i začas istrljam lice. I nema više ništa, mislila sam da imam bar još jedan proizvod. Bože, kako sam se sad... Sad sam se razočarala, šalim se. Mini haul, mini video, 20 minuta traje i nadam se da će vam prijati, da će onako da vas osveži, samo da vas malo izdrmusa danas, da tako kažem, obzirom da je nedelja, eto da imate šta da pogledate, a i kažem, nekako sam odlučila spontano da kad budem radila novitete, ili ću da ih delim u dva dela, ili ću jednostavno da ovako neke sitnije stvari izubacujem u mini holove. Ako nešto bude posebno mi se dopalo, ja ću to ubaciti u novitete, eto da pomenem još jednom. Ako ne, onda ništa. Znam da ćete me pitati za kombinaciju na usnama i to me uglavnom pitate kad god vidite nešto vam se sviđa, vi me pitate na Instagramu, mnogo mi je to simpatično. Danas imam kombinaciju
otkriće, ok, spice olovka nije ništa novo, dakle spice mac je olovka koju imam danas, a ova nijansa sjaja je toliko lepa, toliko su prijatni na ustama, toliko su hidrantni, ne lepe mi se, sve vrijeme vidite da normalno pričam, jednog trenutka nisam nešto osjetila da mi se razvuklo, razmazalo itd. U pitanju je Focalure. I to je ova nova linija. Ako se sećate, ja sam u prošlom videu probala ovaj. Dakle, oni nisu tako jaki i jarki kao što izgledaju. Prekinući mi se baterija mi je pri kraju. Da znate, pa ću nastaviti. Mislim da ću sad ugasiti. Možda i neće baš istog trenutka. Dakle, ovo je crveno, ali uopšte nije tako crveno ustima. Baš vam da prirodan neki lep sjaj na ustima. A ova boja je savršena. Imam još jednu. Evo je. Dakle, neka rozikasta ili ti malo boja kože i klasična nude. Fenomenalni su. Samo ovo i olovku imam. Pogledajte kolika pokrivna moć i kakva pokrivna moć. Neverovatno. Ja sam se oduševila. Blago vam hlade usne zato što imaju mentol, ali imate ovaj osjećaj napumpanijih usana, ako se mogu tako izraziti. I to mi je dobitna kombinacija. Ne opterećuje mi usne, hidrirane su mi i tako imam osjećaj da su malo napumpanije ili ti malo veće. Sve u svemu, hvala vam mnogo na gledanju. Lajkujte video ako vam se dopao, pretplatite se na kanal i morao se prekinuti bukvalno dve reči pre nego što sam odjavila video. Sve u svemu, ne znam dok sam stigla, znate već sve, lajkujte, pretplatite se, zapratite me na Instagramu. Kad vi ovo gledate, još uvijek traje nagradna igra. Pobednicu ću proglasiti danas malo ranije zato što večeras imam neke obaveze. Stoga imate još uvijek vremena da učestvujete na moj Instagram, odite odmah posle ovog videa i učestvujte u nagradnoj igri, možete da osvojite paket nove prirodne kozmetike o kojoj ćemo tek pričati i tek ću je testirati i preporučivati vam ono što mi se najviše sviđa. U pitanju je Hedona, već sam rekla, ali nije na odmet da ponovim. A ja sad idem da se lepo skupim, da skupim svoje stvarčice odavde, idem da vam editujem video i vidimo se onda za dva dana u vlogu. Ljubim vas i čuvajte se. Ćao!